Dobar dan, baš sam jedno poslanje ko kokosa, neki situaciju sa kokosa. Da li bi to bilo sve? Ne, baš sam jedan toku dresve, baš sam višine, prikakli bi to, papirne maramice i kondone. Tako? Kondone. No, da. Da li vam se nekada desilo da pocrvenite od sramote dok kupujete kondom? E pa, mi danas nećemo crveneti dok govorimo o kontracepciji. Dobrodošli u Sexperte. Sa nama su vršnjački edukatori Jelena, Filip i Smiljana i naravno moja draga i neizdražna koleginica, psihološkinja Tanja Đurić i naravno ja, vaš dragi voditelj Nemanja Stanković. E Tanja, zašto je važno da govorimo o kontracepciji? Seksualna aktivnost podrazumeva odgovornost prema sebi i svom partneru. Tačnije, zaštitu od posledica, kao što su trudnoća i seksualno prenosive infekcije. Danas se ta zaštita postiže uz pomoć savremenih kontracepcijnih sredstava. Da, to me podsjetilo na priču o mojoj drugarici Ivi, koja je ostala trudna sa nekih 17 godina i kad se pitali pobogu Ivo, zar nisi čula za zaštitu, ona je rekla kako je kondomi žuljaju, kako ste otpilila dlakavi i goj, a naravno nije imala redovne seksualne odnose, dok je tip sa kojim je bila bio dosta stariji i naravno tvrdio je da on upravo zna vreme kad treba da stane. Upravo su to razlozi zašto se ljudi često upuštaju u rizične seksualne odnose. A rizični seksualni odnos je svaki onaj u koji se upuštate bez prethodnog razmišljanja, u koji se upuštate bez saznanja o posledicama i bez korišćenja kontracepcije. Da vidimo koliko se zna o kontracepciji i koliko se razmišlja. Sledi anketa. Da bi trebalo svi opustiti kondomi, jenske bilice, onda dijetarama, onda pilule, znači antide i pilule, ali iako smo koristili zaštite i kupne kondom, pilule za dan posle. Čuo sam da je kontracepcija zaštita koja se koristi pri sprečavanju prenošenja polnih bolesti i da bi sprečila trudnoća. Čuo sam da postoje kondomi pilule za naprosto radimo malo. Ovo se stvari pitanje. Pa nadam se zbog toga što kažem da danas ove mlađe se postupaju u različitim okolnostima sa raznim partnerima, često u sveštom odnosu i to može izazvati različite i bolesti i posljedice, tako da je bitno svakako biti obavešten i naravno koristiti to za sveštom. Smatram da o tome treba da se razgovara i da i dečaci i devojčice prosto imaju svest o tome što to neki seksualni čin može da proizvede. Od druge strane, ne treba ih previše plašiti na način na koji mi danas, recimo, govorimo o tome, govorimo da je to kao nešto kao normalno, to je jedna sasvim prirodna i normalna stvar. Tako da prosto samo treba biti informisan i nekako imati sreću da barem prva, dva, tri partnera budu ok. I ponovo smo u studiju spremni da vas zastavimo svojim znanjem. Koje su najefikasnije metode kontracepcije? Reći će nam naši edukatori. Jelena, izvoli. Najefikasnije metode kontracepcije su kondom, kombinovana hormonska kontracepcija, spirala i postkoitalna kontracepcija. Na kom principu deluju i po čemu se one razlikuju jedno od drugo? Saznaćemo u sledećem prilogu.
Da biste izabrali kontraceptivno sredstvo koje vam najviše odgovara, treba prvo da se detaljno informišete o karakteristikama svakog od njih. Svakako najsigurniji je kondom, štiti i od trudnoće i od polno prenosivih infekcija. Kondom je navlaka sačinjena od gume. Postavlja se na penis u erekciji. Deluje stvaranje mehaničke prepreke za spajanje spermatozoida i jajne ćelije. Efikasan je ako se postavlja svaki put pre probira penisa u vaginu. Kondome bi trebalo da kupujete samo u apoteci. Čuvajte ih od direktnih izvora svetlosti i toplote i ne nosite ih u džepu ili novčaniku duže od 24 časa jer toplota klima oštećuje. Pre upotrebe proverite na kesici rok trajanja. Nikada ne koristite dva puta isti kondom i jedan preko drugog. Postoji ženski kondom. On se postavlja u vaginu pre seksualnog odnosa. Kao zaštitu od trudnoće možete izabrati i spiralnu. To je umetak od plastične maske koja može da ima dodatak vakra ili hormona. Postavlja se u sopinu materice na više godina. Posebno je prikladan za žene koje su rađale. Ne preporučuje se ženama koje često menjaju partnere ili njihov partner ima više partnerki, zato što ne štiti od polno prenosivih infekcija. Ni kombinovana hormonska kontracepcija ne štiti od polnih bolesti, ali je efikasna u zaštiti od trudnoće ako se redovno koristi. Sadrži male doze ženskih polnih hormona, estrogena i progesterona. Može biti u vidu tableta koje se uzimaju svakodnevno, flastera koji se menjaju na 7 dana ili prstenova koji se nose u vaginu 3 nedelje. Jedno pakovanje obično ima 21 tabletu, odnosno 3 flastera ili 1 vaginalni prsten. Među mladima u svijetu najpopularnije su kontraceptivne tablete, takozvane anti-baby pilule. Kombinovana hormonska kontracepcija deluje tako što sprečava sazrevanje jajnih ćelija i ovulaciju. Uzima se u dogovoru sa lekarom. Nema uticaja na seksualni odnos, ne zahteva pripremu, a njena primjena je nezavisna od seksualne aktivnosti. Ja stvarno ne razumijem zašto toliko plašimo ljude. Šta kao, jednom ne navučaš kondom i gotovo si. Oduzimamo svu čast seksu, razumijem? Naravno da ćeš ti kao glumac to da kažeš. Čekaj, što ti znači to kao glumac? Šta? Pa kad mi glumiš u filmovima u kojima svakoćem skakaš iz kreveta u krevet bez pozadice, onda ih redovno gledaš. Kad bi bar to tako bilo. Slušaj, ti si deo industrije. Veoma moćna industrija koja seks predstavlja kao laku zabavu iz koje se izlazi bez posledica. Bez bilo kakve odgovornosti. A, film je šta? Veoma moćna medija koja utiče na javno mnjenje, koja je šta? Veoma lako vrši uticaj na povodljive tinejdžere. Mi se hoćeš da kažeš da sam ja na čelu te globalne zavere da se istvari mladež, pa si se zato navrzla na mene, šta? Ne, ja hoću da kažem da treba da shvatim da ovo što radimo veoma ozbiljno. Zato nema mesta kompromisu i povlađivanju. Je, okej, ako treba da se servira gotovo pilula, ja sam tvoj čovjek, ali nemoj da me posmatraš kao antihrista, okej? Ja tebe uopšte tako ne posmatram. Ja? Nastavit ćemo postati. Šta ako se nekom ipak desi nezaštićeni seksualni odnos? Da li i za to postoje neke mere kontracepcije? Naravno. Postoji postkoitalna ili jutro posle kontracepcija. Ona je efikasna samo ukoliko se primeni 72 sata od nezaštićenog seksualnog odnosa. U tom slučaju ona može da spreči 3/4 trudnoća koja bi nastale bez njene primene. Ali ona nije efikasna ukoliko se u toku jednog menstruacionog ciklusa desi više nezaštićenih odnosa. Isto tako nije efikasna u zaštiti od seksualno prenosivih bolesti. Koja je mera kontracepcije najefikasnija u zaštiti od neželjene trudnoće? Reći će nam Smiljana. To je dvojna zaštita, što znači da se uz kondom koristi još jedan metod kontracepcije. To može biti postkoitalna kontracepcija, odnosno jutro posle pilula, ako nekome pukne ili spadne kondom, ili hormonska kontracepcija, kao što su anti-baby pilule, koja bi se redovno koristila. Postoje još neke manje efikasne metode kontracepcije, a o čemu se radi vidjet ćete u sljedećem prilogu. Što sam rekao malo te? Što si rekao?
Prekinuti seksualni odnos, spermicidi i metoda plodnih dana su mere kontracepcije koje se ne preporučuju zbog nedovoljne efikasnosti u zaštiti od spolno prenosivih infekcija i neželjene produkcije. Pri prekinutom snošaju seksualni odnos se prekida pre ejakulacije i sperma se izliva u spoljašnju sredinu, ali ona i tada može da dođe u kontakt sa ženskim genitalijama, a posledica može biti trudnoća ili zaraza seksualno prenosivom bolešću. Spermicidi su pene, tablete, folije i sunđerčici koji se u vaginu postavljaju pre seksualnog odnosa. Oni sprečavaju prodor spermatozoida u vaginu i maternicu. Metoda izbjegavanja odnosa u plodnim danima podrazumeva da se polni odnosi izbjegavaju kad im cijelo povreda plodnim danima. Plodni dani se računaju na osnovu dužine menstruacijalnih ciklusa u poslednjih godinu dana. Prvi plodni dan se određuje oduzimanjem 20 dana od broja dana najkraćeg menstruacijalnog ciklusa. Poslednji plodni dan se dobije oduzimanjem 10 dana od broja dana najdužeg menstruacijalnog ciklusa. Reklame traju 40 sekundi. E, Tanja, ja iskreno odgovorim na jedno pitanje. Šta ti je prva asocijacija kad pomisliš na mene? Seks. Seks? Kolegi, nisam tako mislila. Čekaj, čekaj. Ja sam znala da se ja tebi dopadam, ali to liko ne mogu da verujem. Izvini, uopšte nisam tako mislila. Mi radimo emisiju o seksualnom vaspitanju. Znači, logična asocijacija je to. Aha, dobro, dobro. Pazi, pala karta, ja sam zapamtio kao... Molim vas, kolega. Predstavili smo vam dovoljno različitih kontraceptivnih sredstava, toliko da svako može da nađe ono koje mu odgovara, tako da nema izgovora. A ljudi kada traže izgovore, obično nađu đavola. Pre nego što odgovorimo na neko vaše vruće pitanje, zavirit ćemo intimu jednog mladog para. Ali si poneo kondom? Jesu. Što misliš da je to da mene bezno? Zašto? Bolo. Spontanije. A kako to znaš? Što ti to kažem? Ko si? Nešto. Što ako se trudim? Nešto da trudim. Da ustajite za njega, verujem. Ne verujem ti, nego sa kondomom je sigurnije. Ako? Neću bilo. Mi se uguliš i stamo te lipa. Neću da ti teram, ali nema mi ti nam. Zar nije li tako prvi, da se sad sluče sa mnom? Ti to ne želiš da budeš sa mnom, da? Pa se vadiš na kondom. Ne, ne, ne. Tu mi je trka da se nešto ne dogodi. Samo je tako da. Molim. Ja ne neću ništa da se dogodi. Linija za vaše pozive je otvorena. Ko se ne plaši da postavi jedno vruće pitanje? Ćao, ovde Stefan iz Blokova. Moji ortaci i ja mislimo da kondomi često pucaju i da smanjuju zadovoljstvo. A i ubijaju raspoloženje zato što moraš da prekineš seks da bi ga stavio. Stefane, drago mi je što si pokrenuo ovu temu. Nešto više o tome reći će ti naši edukatori. Smiljana? Stefane, moram ti reći da ste i ti i tvoj ortaci u zabludi. Kondom ne smanjuje zadovoljstvo prilikom seksa. Pre može da se kaže, pošto je delotvoran protiv trudnoće i seksualnih infekcija, daje paru osjećaj sigurnosti. Ne priča o kvarenju atmosfere, ne pije vodu. Prekidanje seksualnog odnosa da bi se stavio kondom se neće dogoditi ukoliko naučite da prethodno ispravno i s lakoćom stavite kondom. Takođe, ako se kondom ispravno koristi, retko ćete desiti da on pukne ili spadne tokom seksualnog odnosa. Međutim, ako se to i desi, trudnoća se još uvijek može sprečiti postkoitalnom ili jutro posle kontracepcije. Stefane, izgleda da ste i ti i tvoje ortaci žrtve predrasuda, a njih ima mnogo, bar kad je kontracepcija u pitanju, da ne? Naravno. Upravo jedna od tih najvećih zabluda je ta da kondom steže. To naravno nije moguće. Kondom se pravi od lateksa, materijala koji je veoma elastičan i rastegljiv.
Takođe, on se pravi u više veličina, tako da svaki mladić može da pronađe veličinu koja mu odgovara. I plus, on je presvučen lubrikantom, materijom koja sprečava trenje između penisa i vagine, što znači da zuljanje ili grebanje nije moguće ni kod devojaka. Jelena, šta je sa zabludom da kondom ne štiti dovoljno? Što se tiče zablude da kondom ne štiti dovoljno, tek to nije tačno. Kondom je najefikasnija metoda kontracepcije. Stopa neuspeha kod korištenja kondoma u mnogome zavisi od toga da li se on pravilno i redovno primenjuje. Pa iznos je od 5 do 15 trudnoća u grupi od 100 korisnica tokom jedne godine. Kolika je stopa neuspeha kad je antibaby pilula u pitanju? Veoma mala. Na 100 devojaka koje redovno koriste antibaby pilulu tokom godinu dana, mogućnost trudnoće je 0,3. U slučaju da se antibaby pilula ne koristi redovno, mogućnost trudnoće je nešto veća, tako da u grupi od 100 devojaka koje antibaby pilulu koriste tokom godinu dana, ali je ne koriste redovno, zaborave da je uzmu, preskoče dan, pojava trudnoće je 8. Dakle, najčešća zabluda o antibaby piluli je da nije dovoljno efikasna u zaštiti od trudnoće. U stvari je visoko efikasna koliko se redovno koristi. O tome i o nekim zabludama sledi prilog naših novina. Naše gledalce možemo definitivno uveriti da antibaby pilule nisu štetne po zdravlje. Hormonska oralna kontracepcija ne može biti štetna po zdravlje. Naprotiv, ona korisno utiče na plodnost i na reproduktivno zdravlje devojaka. Naprimer, ona smanjuje rizik od pojave zapaljenja unutrašnjih polnih organa. Smanjuje rizik od pojave ciste na jajnicima, raznih benignih oboljenja dojki, smanjuje rizik od pojave karcinoma, endometrijuma i jajnika. Plus, naravno, hormonska oralna kontracepcija pozitivno utiče na menstruacioni ciklus, što znači da menstruacija dolazi u redovnim intervalima, da je manje obimna i da je manje bolna. A plus, još nećete verovati, koža će vam biti čistija, a kosta će se manje mastiti. I za kraj, šta bi bila ključna poruka našim gledalcima kad je kontracepcija u pitanju? Ključna poruka je da je zaštita potrebna prilikom svakog seksualnog odnosa. Dakle, dragi naši gledalci, ukoliko razmišljate da stupite u seksualne odnose, najbolje bi bilo da uzmete svog partnera, dečka ili devojku za ruku i da zajedno pođete u savjetovalište za mlade koje možete pronaći u domovima zdravlja. Tamo ćete sa njihovim stručnim osobljom, to je s lekarima, razgovarati. Oni će vam pomoći da se odlučite i da saznate da li ste spremni da stupite u seksualne odnose, a također će vas podučiti kako da se zaštitite od neželjenih posledica seksualnog odnosa, tačnije neželjene trudnoće ili polno prenosivih infekcija, što je veoma važno. Dakle, seksualno prenosive infekcije su tema naše sledeće emisije. Ne propustite da saznate koji su najčešći simptomi polnih bolesti, kako se leče i kako da sprečite da ih uopšte i dobijete.
Doviđenja. Doviđenja. Sex bomb, sex bomb, I'm your sex bomb. I can give it to you when you need to come on. Sex bomb, sex bomb, I'm your sex bomb. And baby, you can turn me off. Pa dobro, što se ljutiš da nisi čula kad si bila mala, da ko se bije, taj se voli.